Hej, dobrodošli svi na moj kanal, Brandon ovde. Evo, danas je lep sunčan jesenji dan, ja sam kući i snimio sam film, odnosno klip, moj apartment tour sa mojim drugarom Bradonjom, tako da evo, imat ćete priliku da vidite gde ja živim, odlučio sam da sve pokažem za vas. Veliki pozdrav svima. Pogledajte ljudi ovo vam je Brandonov motor od 3000 evra, Brandon juri, koliko ti ovo ide buraz na sat? 20 na sat. Gde si Brandone? Gde si Bradonja, dobrodošao kod mene Gajbi. Hvala brate moj, evo nas kod Brandona na Gajbi i vidi, pogledajte šta odmah ima čovjek kad se uđe. Znači odmah ima brate 500 plakara i 600 stvari i čovjek motor ostaje da ne može se uđe kako treba. Si dobar Brandone, kako si? Jesam, super sam, evo, adaptiram se na jesen i vremensku prognozu. Pa, gledam Gajbi, malo sam sredio Gajbu i odlučio da vam pokažem svima gde ja živim. To je ta čuvena Gajba od 100.000 evra. Pa da. Što se priča po realitiju. Pa jeste. Pa jeste, Brandon ga je upgradeovao malo, a? Jeste. Kaži mi, gdje najviše voliš da provodiš svoje vreme? Da, htio sam da kažem da ova Gajba izgleda specifično u određenim delovima dana, tipa ujutru. Meni je jutru u 12 sati, uglavnom ima mnogo više dnevnog svetla, sada sam zbog snimanja stavio ove zavese. A najbolja je noću. Noću je bukvalno purpurna kapsula, što ću vam pokazati neke slike, imam neke snimke, to sam tebi poslao. Tako je, ubacit ćemo sve te slike u klipu da mogu da vidim. Ovo je dnevna soba. Kakav ti je ovo ovde kutak, šta radiš ovde? Tu se koncentrišem sam sa sobom. Generalno volim da pušim ispred ovog ogledala i da razmišljam, da se gledam dok pušim cigare. Taj si obično imao da radiš i u realitiju, tako? Da, ispred ogledala se puše, tako je. I razmišljaš o životu, verovatno. Da. I o životnim aktivnostima, jel' tako? Da, ovo je kamin koji radi na alkohol. Da, nismo imali alkohola, kupimo, ja htio da sipam pivu, ovo kaže Brandon ne može, mora nešto 97%, ali nismo mogli to da nabavimo. A kaže mi, ovde ti bleje ovi tvoji zadrugari, brate. Da, ovde se bleju, da. Tu se bleji, a ovde se prate zadrugari kad dolaze, jel' tako, brate? Tu se prate i zadruga, tu se gleda Animal Planet Wild, volim da gledam divlje zverke, generalno obožavam zverke. I sa zverkama se i družim, tako da to sve nekako ide uz to. Ovde mi je moja flora i fauna, moje biljke koje obožavam, redovno ih tuširam. Iznao sam bio, sve sam ih iznao na letovanje da budu na terasi i onda sam samo shvatio u jednom momentu da ova biljka hoće da uvene i onda sam morao da unesem unutra i da je tuširam i sad je došla k sebi. Ovde mi je tako voće. Da, znamo da si poznat po tome da vodiš zdrav život i na kakvom si sad trenutno režimu što se svega toga tiče. Na režimu sam trenutno da mi donose apsolutno sve, doručak, ručak, večeru, zdrava ishrana i donose mi pšenični i ječmeni sok. To pijem svako jutro i tako pojedem po neku voćku u toku dana. I to je to, super se osjećam, smršao sam generalno, zadovoljan sa svojim izgledom. Da, to se da i primetiti. Da, sad moram da vam pokažem, generalno, to je to, uglavnom, to blame. Tako je, ovde je TV, ovde Brandon uživa, gleda svoje serije i prati ukućane koji će da dolaze. Ovde ti je najfascinantniji, najskriveniji i najbolji deo stana gde ja najviše vremena provodim i tako da... Jer si poznat, izvini što te prekidam, po tome što voliš mnogo da spavaš. Molim? Si poznat po tome što voliš mnogo da spavaš. Istina, volim da playim u spavaćoj sobi. Nekad sam, ali uglavnom imam društvo. S tog razloga imam krevet 2 metra sa 2. Tako da, bez obzira na... Možemo mi da snimimo taj krevet. Ajde, slušaj da ti kažem. Ali ti ćeš da legneš. Naravno, ovo ne bi snimao ni za jednu emisiju, ni za jedan kanal, znači niko ne bi ovde smeo da dođe.
Ali pošto je ovo moj YouTube kanal, ono, ajde. I možeš da radiš što hoćeš na njemu, normalno. Evo ovdje, Brandon. This is my bed. Znači, Brandone, koliki je ovo krevet? 2 sa 2, brate. 2 sa 2. Pa ovdje staju svi zadrugari, a, kod tebe. Ne, zadrugari ne spavaju u ovom krevetu. Pošto smo vidjeli da su se neki slučajno zadesili, pa se ne zna ko je prespavao, ali što se ne zna kao i da se nije desilo. Znači, Brandon i kad spava mora da gleda u Brandona. Evo me, vidite. I tako preko dana se izležavam. Preko dana vegetiram, a noću živim. To je moje standardno vegetiranje i to. Razmišljao sam da ubacim ovdje neki plazma TV, nešto. I zida da izlazi, to bi bilo najbolje. Ne izlaz na zid? Na montažni da ti zida da izlazi na klik. Danas dolaze da mi lepe tapete, sivo sve. Ovo je novi deo. Upa, ispade moj telefon od 1300 evra. Nije šteta zato što Brandon ima para pa može uzme još 5 tako. Kaži mi sad, ko se ovdje sprema u realitiju? Brenda, baby. Brenda? Ovdje sam spremao karakter Brendu. Inače radim setup lica ovdje svakodnevno. Što znači čistim lice, mažem neke kreme pre tečnog pudera, sve zavisi da li imam neke obaveze, izvinjam se, ili nemam. I tako da... Ti bi bio odličan da daješ savjete ženama ovim po realitiju. Da, hoću. Verovatno vodiš više računa o higijeni nego sve one zajedno tamo u realitiju. Tako je, mačko. Znaš šta? Razmišljam da uradim jedan beauty video, jedan setup beauty video, kako ja tretiram svoje lice i šta radim sa licem. I inače, mnogo ljudi me nešto tu proziva za moju facu, ali ja sam napravio moje lice ovako kako sam želeo da bude i kako sam želeo da izgleda. Ne bih ja tu ništa previše ni menjao, zadovoljan sam sa ovom formom i to je to. Ja sam u fazonu citat iz Hamleta, Bog ti dade jedno lice, a ti sebi napravi drugo. Normalno, realno nisam kreiran da se... Da izgledaš ceo život isto. I to. A koliko ti je vremena bilo potrebno da osmisliš celu Brendu? Brendu sam osmišljao jedno 5 godina. 5 godina. Da. I šta ti smatraš, je Brenda veliki uspeh? Pošto budući po pregledima vidi se da jeste i da je bilo šokantno za ovo područje i da su ljudi prihvatili i da je motive. Istina, da. Brenda je nekako onako patent i produkt koji stoji u vitrini, imaginarnoj vitrini, staklenoj kao u onim filmovima. Pošto su je roditelji moji spalili, mama i tata su spalili Brendu, zahtevali su sve stvari im preda Brandon. Ne bi oni to zapalili, ali oni nisu imali na umu to da će za mene da se otimaju istaknuti dizajneri, da mi nude haljine stilizovane specijalno za Brendu. A čekaj, šta misliš sad kad bi fanovi glasali? Pa sad dobro šta ćeš reći. Koga bi fanovi više izabrali za omiljenu ličnost? Brandona ili Brendu? Brendu. Svi mnogo više vole Brendu. Znači misliš da Brandona ne vole? Vole Brandona, onako ga doživljavaju kao living legend, u smislu wow, Brandon, razumeš? Ali nekako Brenda im je mnogo više jasnija. Atraktivnija. I atraktivnija, između ostalog. Ovamo je deo koji Brandon uopšte ne koristi, ljudi donose hranu, spremaju i ti se uopšte ne baviš kuhinjom. Kuhinja ti služi kao nekome podrum. Ostavljaš sve i svašta u kuhinji, jel tako? Zato što je tako u mogućnosti, realno. Ja volim da kažem tu rečenicu, tako sam u mogućnosti. Normalno. Da. A, kupatilo i ostalo nećemo pokazujemo, to ipak intima. To je baš najprivatnije, čujem mnogo kozmetike. Skupe organske kozmetike uvozno iz Izraela, mi donose sve. Mogu neke žene dođe ovdje i pokradu. Mogu da dođu da se okupaju tu i da se namažu kao što obično biva. Jel mogu žene da dođu da pozajme nekad nešto? Da, one kad dođu ovdje imaju sve, znaš, oduševe se.
dolaze mi neke drugarice da ih feniram, ono, zamisli ja da ih feniram. Nedavno su mi majstori otpušavali odvod, sve se začepilo. Kažu majstori, pa nije to prirodna kosa, to je nadogradnja. Kažu, jeftina nadogradnja. Pa da, nemaju ni para kao brenda da mogu to, one, pogotovo one po realitiju, buraz. Pa da. Šta one stavljaju, one kupe kod nešto polovno nešto uzmu. A gde je Brendo nabavlja? A Brendu nas Brenda, gde je Brenda? Aleksandra Kiš je Brendu obukla, trebala je Brenda da izađe na finalnoj žurci zadruge, to je Aleksandra Kiš, Koko sponzoriše perikama, Koko Hair, Ićević slika Brendu, sjajan fotograf, umetnik na našim prostorima, moram da ga pomenem. I to je to, sve ostalo je, moj proizvod, moj patent. Mislim, Brenda je za sad zaključana u virtualnoj staklenoj vitrini. Znači, Brenda tek planira da zaživi, ono što smo imali do prilike od sada da vidimo u Brendi je ništa, tek kreće u pun gas. Možda, s obzirom da sam je stvarno lepo napravio. Svaka ti čast, brate moj. Da. Opravio si za sve pare. Su te prozivali da nemaš stan i ostalo, što imaš da im poručiš? Ma nisu me iz zadruge prozivali, to su me prozivali tamo iz onog nekog... Ma da, nećem da ga pominjem. Ma nemam pojma šta, stan je moj, pa je moj, uživam ovdje, sviđa mi se, ja sam ga kreirao za sebe, ljudi koji dođu kod mene oduševe se, bukvalno neće ni idu u kući. Evo, ja se osjećam kao kod kuće. Meni je to baš drago i drago mi je da, eto, da sam napravio svoju oazu ovdje, to je najbitnija stvar generalno. Da, mnogi se trude da naprave krov nad glavom, a ne uspiju da ostvare to. Da, i onda mene pluju u komentarima. I onda prozivaju tebe u komentarima. I onda mene prozivaju. Nazivaju moj stan golubarnikom, pa baš me briga, ovo je skupa lokacija, ovo je vrhunska lokacija, ovo je blok 30, znači moja gajba, moj život. Bratu kad bi ga prodavao jednom 145.000 €. Pa ne znam,